car javno priznao svoju grešku, a onda je Mića skočio i napravio opšti haos, tri istine, a ništa se ne poklapa. Mića bez dlake na jeziku dao svoj sud na ovu temu. U toku je emisija gledanje snimaka sa Ivanom Šopić. Nakon pauze za reklame voditeljka je dala reč Filipu Caru kako bi kompletirao svoje malopređašnje izlaganje. Boli me kuvac šta će ko reći. Prošle godine nisam hteo da komentarišem ono sa Tarom i Ša. Za malu Miju ili Viktoriju, to me pogađa, ostalo ne. Ti papiri, bračni problemi, to me ne zanima. Brak gledam drugačije, sve. Dok nema dece je za mene to druga priča. Znam da sam neispravan. Činjenica da je ova žena jedina ovde u problemu. Još gore je što ima 28 godina, a nesrećna je. Je li ispravno što je mlada, a nesrećna? Prvi sam rekao da sam loš, niste me u muzeju našli, da se razumemo. Suzdržavam se da radim bilo šta, samo se družimo i smejemo, olakšava mi boravak ovde. Trudim se da joj ne otežavam ništa koliko mogu, možda vreme sve promeni. Mogu da slušam tuđe komentare, nije mi problem, volim da čujem, govorio je Car. Jel te toliko pogodilo Mensurovo mišljenje? Pitala je voditeljka. I ja sam srčan, razumem ga. Ne smem se više ni pecati na neke stvari, jer je situacija za mene dovoljno loša. Volim sve da čujem i Mensura i Evo Karića, koji je momak sve lepo objasnio i rekao. Najispravnija je moja priča, ali ljudi imaju pravo da komentarišu, odgovorio je Car. Ljudi oni i da se odvoje sada, da li to znači da će njihov brak biti spašen? Ubacio se Karić. Ma njima nije, problem Car, nego brak kao takav. A ova priča levo-desno ne pije vodu. Care, iskren si ti, Dejan je i ona. Tri iskrenosti, a ništa se ne poklapa. Ona mora sama da reši sve, a ako ne može da reši to, onda znači razvod, rekao je Mića. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.